Pa Allah za sve grešnici dav čujeku vrata na ku ako se vrati će mu oprosti tija šo grešiš. Tija je vrata teube. Ne postoji greh koji Allah ne oprosti. Nakon iskrenog pokajanja, nakon ispravna teube. O ljudi, pokajte se Allahu, jer ja zaista po jedan den mu se kajam 100 puta. وجفني دمعه سكب هطيل فقير لست أدري. Allah traži od nas potpuna poslušnost vo sve tija što ni narediv i vo sve tija što ni zabraniv. Ali čuje ka Allah go stvoriv kao stvorenje koje je sklono grešenju, grehovima i propustima. Pa se grehoj stvar koja je mnogo prisutna ke ljudi i datira još od našeg praoca Adema, koji učina prvi greh vo istorija čovečanstva. Allah znav ke nas kad će ne stvori da će bideme bića koje neprestano će grešit, koje vo nekoje stvari će bidet neposlušna, vo druge će kršit granice. Bića koji će činit razne vrste grehoj, Allah znav da će bideme takve i da će se razlikujeme vo grešenje. Pa ima ljudi koji činit najveći greh, kašo je kufr i širk. Ima ljudi koji činit grehoj po veličina mimo toga, po malove od tija grehoj. Znači čujek je grešnik i neprestano ljudi će grešiti. Pa Allah za sve grešnici i za sve vrste grehoj dav čujeku vrata na ku ako se vrati će mu oprosti tija šo greši. Tija je vrata teube. Pokajanje od bilo koji greh, draga braćo, je Allah go učinav prilikom za povratak Allahu, prilikom za popravak, prilikom za oprost tog greha. Ne postoji insan, a da ne čini nekoa vrsta grehova, ali zato čuje koji greši, musliman ili muslimanka koji je grešit, treba to je greh da oproprati so teuba, da bide od onih koji će požurit da se pokajet Allahu. Se prenosi od Enesa ibn Malika radi Allahu anhu da rekov, kale Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kullu beni Adam hatta'un, wa khairul hatta'ine et tevabun. Svaki sin Ademov, svaki čujek je stalni grešnik, mnogo koji greši, a najbolje grešnici se pokajnici. Zbog stalnog grešenja i stalnih propusti prema Allahu, Allah učinav teuba, pokajanje da bide propis koji će bide vađib, stalno. Neprestano insanu mu je oja propis vađib. Ne je, na primjer, ka hađ, čuje gućinavim put vo život i to je vađib više njemu mu prestaje, ne mu i nikad više vađi. Teuba je vađib stalno ke insan. Zato pokajanje teuba od nas treba da bide sastavni deo naših dana, čak šta više sastavni deo naših trenutaka. Allah nam naređuje da se kajeme, pa velivo njegova plemenita knjiga وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. I svi se pokajte Allahu, o vi koji verujete, ne bili ste uspele. I još veli Allah u Kur'an, ja ejuhallezina amenu, tubu ila Allahi teubete nasuha. Ovi koji verujete, pokajte se Allahu so iskreno pokajanje, so pokajanje nakon koje nikad više neće se vratite vo tija grehoj koji ste gečinali. I još veli Allah u Kur'an, istagfiru rabbekum, thumme tubu ilaihi. Tražite oprost od Allaha, a zatim mu se pokajte. Nečesto putavo naš narod, ako bi posavetuav nekogo, pokaj se Allahu, učini teuba Allahu, odgovara je so čuden odgovor. Ja nikomu ništa ne sum učinav, će reći. Ja nikomu ništa ne sum zev. Pokaj se Allahu zato što ne klanjaš. Pokaj se Allahu zato što nesi poslušen Allahu i poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam. Pokaj se Allahu zato što piješ alkohol, zato što jadeš kamata. Pokaj se Allahu zato što slušaš muzika danonoćno i tupan, bez koje goranci ne može da zamisli život. Pokaj se Allahu zato što si otkrijena. I trenutno možda ne postoji vrsta ljudi koja je potrebnija za teuba, za pokajanje od žene. Zbog toga što pravit nezapamćeni nered na ovaja zemlja. Zbog toga što živit vo teška neposlušnost Allahu. Zbog toga što deneska od ženski rod, od žene, viđime, nezapamćeni
zapamćena razgoličenost. Svaka žena koja se otkriva i otkriva svoje telo pred stranci, ona je totalno nepokorna Allahu. Razara zajednica okolo sebe. Razara oja ummet koji je najbolji od sve ummeti koji je prethodile, pa je ona učesnik vakve žene, vo razaranje najboljeg ummeta koji Allah prati. Allah ženem im naredi da se pokrije, a mi je deneska, vidi me. Vo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Razgoličenost kakva ne pamti istorija čovečanstva. Oja se vidi od žene muslimanke koji je tvrdi za sebe da se muslimanke i koji klanja namaz subhanallah i koji je postit Ramazan, a pritom ili za otkrijene, namirisane, razgoličene, Allah dragi da sačuva. Pa se oni kao vrsta ljudi koji se najpotrebnije možda za teuba, za svakodnevna teuba. Pokajanje, draga braćo, je toliko važno i propis je koji je stalno vađib, a ti ja viži me od hadis Ebu Hureyre, vo koji poslanik sallallahu alaihi wa sallam veli, Wallahi, inni le astagfirullaha wa atubu ilaihi fil jevmi ekthara min sebe'ine merra. Tako mi Allaha, ja zaista tražim od Allaha oprost i mu se kajem u toku jedan den više od 70 puta. A vo hadis od Agar ibn Jesar el-Muzeni veli, rekao poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ja ejuhan nas, tubu ila Allahi, fe inni etubu fil jevmi mi'et merra. O ljudi, pokajte se Allahu, jer ja zaista vo jedan den mu se kajem 100 puta. Subhanallah, ako najbolji poslanik od svih poslanika, komu je oprošteno i tijašo prethodilo i tijašo bi učina vo svoj život nakon oprost, se kaja više od 70 puta samo za jedan den. Od drugava predaja 100 puta, ja ne znam što ostanalo za nas, koliko puta mi je treba da se pokajame od naše grehoj koji ga činime vo svakodnevnica, pa da i lezeme pred Allaha čist. Da bi bilo pokajanje teuba ispravna, mora da bide na sljedeći način. Veli Imam Nevevi, rahimehullah, ako greh bude između čovjeka i Allaha, pokajanje mora da sadrži tri šarta, tri uslova, kako bi bilo ispravno. Prvi uslov, da ostaviš greh za koji se kaješ. Drugi, da osjećaš kajanje zbog toga što si ga uradio. Treći, da čvrsto odlučiš da se više nećeš vraćati u taj greh. Koja se tri šarta ako je greh između tebe i Allaha. Pa ako jedno od ovo troje izostane, teuba pokajanje nije ispravna. A ako se greh veže za neko pravo nekog čovjeka, nešto mu si zakinav, nešto ne mu si doplativ, si go potvoriv, si go izogovarav, onda pokajanje sadrži četiri šarta. Prethodna tri i četvrti da vrati pravo onom čovjeku kojemu ga je oduzeo. Naprimjer, čuje gradiv ke gazda za dnevnice. Kad završiv rabota, radnik beleživ da radiv 10 dnevnice. Gazda mu plaća 8 i mu veli da ne te viđe. Ova ništa ne mu može, ide. Gazda nakon neko je vreme odlučuje da se pokaje, to je greh. Pa da bi mu bila teuba ispravna, mora da mu doplati još tija dve dnevnice koje mu je uskrati. Ako bi bilo ogovaranje, teuba će mu biti ispravna nakon što će traži halal od osoba koja ga ogovara. I tako dalje su ostale grehovi prema ljudi. Svaki pokajnik, draga braćo, od svakoj greh treba da znaje da se Allah raduje tvom pokajanju. Pazite, ova je osobina, ova je svojstvo Allahovo. Allah se raduje pokajanju svoga roba. Zašto? Allah ne saka ljudi da ga kažnjava sa džehennem. Ako su oni dobre, ako su oni poslušni. Znači, čuje kad se pokaje, od bilo koji greh Allah se raduje. Pa dokaz za ovo jeste jedan poznat hadis koji go prenosi Enes ibn Malik radijallahu anhu, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah pujići se raduje pokajanju svoga roba od radosti nekujego od vas koji bi biv na putovanje na svoja jahalica vo nekua pusta daleka zemlja. Na taj jahalica mu se i hrana i piće, a zatim jahalica mu pobegne. Pa nakon što izgubi bilo koja nada da će ga najde jahalica, se predav i otišov, se ispruživo hladovina nekog drveta. Kad veli odjem put, njegova jahalica pored njego, pa stana veli, ga vativ za povodac i od ogromna radost. Zaš radost? Jer će ostanemo život. U suprotnom, jahalica ne se vrati, nema piće, nema hrana, nema jahalica, on bi umre. Veli Allahu moj, ti si moj rob, a ja sam tvoj gospodar. Veli poslanik, pa pogreši veli, od ogromna radost koja osjetiv kad vide svoje jahalice. Allah pujići se raduje našem pokajanju od bilo koji greh,
na primjer od neverstvo nevernika, od ogovaranje togu ako je ugovara, od ostavljanje namaza toga koji ga ostava, i tako da, od bilo koji gre, pujići se raduje od ovoga čujeka kad zagledav svoja jahalic. I nema nikakve sumnje da ljudi greši danonoćno. Mi je grešime danonoćno. Ali tak je i treba da se kajeme, draga braćo. Da se kajeme danonoćno. Zašto? Zato što Allah dav taja prilika da prima pokajanje i djena i noća. Pa veli poslanik sallallahu alaihi ve sellem u hadis koji go prenosi Ebu Musa al-Ašari, veli da rekov Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem, inna Allahe ta'ala jebsutu jedehu bi lejli lijetube musiu nahar. Zaista Allah pruža svoja ruka kako bi se pokajav, Allah pruža svoja ruka noća, kako bi se pokajav grešnik koji čina v grehoj dena. I Allah pruža svoja ruka preko den kako bi se pokajav čujek koji greši preko noć. Hatta tatlu'a šemsu min magribiha. I tak je Allah dava prilikovaja sve durne ileze sunce od njegov zapad. Pogledajte, ova je Allahova milost, draga braćo, da Allah konstantna dava prilika da se ti pokaješ. Si činav grehu i preko den, Allah će ti ga oprosti ako se pokaješ noća. Si grešiv noća, si dočekav den, Allah pruža prilika da se pokaješ od tija grehu i preko den. Aqulu qavli hadha, wa astaghfiru li wa lakum, fastaghfiruhu, innahu huvel ghafurra. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala ašrafil anbijai wal mursalin Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, thumma amma ba'du. Ne postoji greh koji Allah ne oprosti nakon iskrenog pokajanja, nakon ispravna teuba. Svejedno, to je greh čuje gočina v godinama, ili mesecima, ili danima. Ako se iskreno pokaja Allahu, čuje kod nekoj greh, Allah će mu go oprosti. Što je dokaz za oja da ne postoji greh koji Allah ne oprosti? Bez obzira na njegova veličina, a najgolem je šir. I širka Allah oprašta nakon pokajanja. Pa mi vidimo slučajevi koji se za ibret. Valahi za ibret se. Čuje, na primjer, Nemac. I prima islam vo 90. godina. On samo što ne umre, što bi rekao naš narod. On je pri kraju. Prima islam vo 90. godina i Allah mu prima. So primanje njegovo islama, pokajanje od sve grehoj koji je čina v 90 godina. Nema milosti iznad ove milosti. Ne postoji. Se prenosi od Ebu Saida al-Hudrija da poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, biv pre vas jedan čujek koji ubiv 99 čujeka. I odlučite se pokaj. Pazite, 99 čujeka utepa. Prašav za najučenijeg čujeka na zemlja vo tija vreme, go uputile ke jednog pobožnjaka. Čujek koji čini puno ibadet. Pa kao šov ke njego, go prašav, sum ubiv 99 čujeka, a ima za mene pokajanje. Moreko vi nema. I gutepa fi njegu navrši v 100. I od ovdje se viđi opasnost zborenje za islam bez znanje. Go koštalo čujekavogo život. Pa ponovo prašav čujekov, a koji je najučen čujek na zemlja? Pa go uputile ke učenjaka. I go prašale togo učenjaka, a ima oprost za insanavogo čujekavogo ubiv 100 čujeka. Moreko fima. Koji može da spreči između njego i teuba? Teuba ne je stvar ljudi. Pa mi je će, ej, ti ne smeš da se kaješ, tebe Allah neće ti oprosti, ti nemoj da se kaješ. Allahul musta'an, pazite, učenjak. Ovdje je dokaz da se najbolji ljudi učenjaci, da treba se vraćati ljudi na učenjaci, ne na pobožnjaci. Koji preči između njegu i teuba? Ima za tebe pokajanje, ali idi vo taja i taja zemlja, tamo živi ljudi koji obožavaju samo Allaha, pa go obožavaj i ti i nemoj nikada se vratiš vo svoja zemlja, jer je tvoja zemlja devletu su. Zemlja zla. I čujekov go poslušav učenjaka i krenav prema taja zemlja kješo živit pokorne Allahu roboj. Na polo na put, draga braćo, go stignala smrt i umira insana. Došle meleci za milost i meleci za kazna, pa počnele da se raspravljaju koji će go zeme. Meleci milosti rekle, mi je će go zememe jer on došao pokajnički i se okrenav so srce prema Allaha. Meleci za kazna rekle, ne, on nikad ne uradiv hajr, nikad ne uradiv nikakvo dobro. Pala prativ trećeg meleka, to jest meleka volik ljudski, i kad prođav tuje, oni se raspravljaju i dalje, pa go zele, da gim presudi između njih. Gim rekov, izmerite rastojanje od kešo krenav do kešo umrev, i rastojanje od zemlja kešo trebav da stigne do kešo umrev, pa ke će bide bliži, on to iz zemlji pripada. Kad izmerile, našle da bi bliži zemlji kešo krenav,
да се покаје, па го зеле мелеци и милости. 100 чујека у тебе. Ова најголем доказ е да не постоит грехој, без обзира на величина и трајност и жестина тих грехова, кој Алла након покајање, искрено покајање, не ќе ги опрости. Во други ривајат стои, о тој е хадис, драга брачо, бив ближи према добра земја само за јем педал. Во трети ривајат од оја хадис стои, капануав чујеков приликом смрти, со прса се одгурнав према боља земја. Во четврти ривајат тој хадис стои да Алла во тренутак кога му одузимав живот, реков земји која га прошов, која била иза него, те бади, удали се. А земја која му останала, значи, доке што требав да стигне, ги реков приближи се. Аллахова милост. Јер чујеков стои во хадисов јуриду, сака да се покае од тија грехој што ради. Но поред тога што Алла опрашта све грехој без обзира на величина и трајност, и туј нема ограничење, има ограничење ке временски период, драга. Е, овде е опасна ствар. Како ограничење во време, так е што Алла дав за поединца одредени период у кога може да се покае, након тога нема, и дав ке людски род, човечанство, одредени период до кога може да се кајат и да прихватат ислам луѓи, и да се кајат муслимани од своје пропусти, након тога нема. Па вели посланик салаллаху алейхи ве селлем, во хадис го преноси Абдулла ибн Омер, ради Аллаху анху, Алла прима покајање од своје го роба све дур не почне да кркля приликом смрти. Гар-гар. Кој присутствува смрти од некој го чујека, ќе види да се тие задње тренуци он почне да крчи, да кркля. На арапски велит гар-гар, ју гар-гиру. Кај ќе дое тоја тренутак, тоја час, и након тога, не знам што да учини тоја инсан, Алла не му прима покајање. Гар-гара е рок. Док ќе людски род, кај што сме навеле во малопреѓашни хадис, во кој вели посланик салаллаху алейхи ве селлем, Алла пружа рука да се покаје чујек, пружа рука преко ноќ да се покаје чујек кој греши преко ден, и пружа рука преко ден да се покаје чујек кој греши преко ноќ, хатта татлуа шемсу мин магрибиха. Све дур не илезе сонце од негов запад, па излазак сонца со запада е временски период и знак за людски род, за оваја земја, докога се прима покајање теуба. Након тога нема прихватање ислама, нема покајање од грехој, нема муслиман да се покаја од своје пропусти, туј Алла га затвара врата покајање. Молим Аллаха, Господара свих светова, да бидеме од луѓи кои често се кајат. Молим Аллаха да ми опрости наше грехи и пропусти, јер они се заиста многу бројни. Молим Аллаха да ми ги опрости наше грехи. دمعي وما زال الرجاء بكم طويل فهب لي منك عونا لا يبارى وجد بالخير كي يمضي الأفول.